Evo nas ponovo u studiju i u nastavku pričamo o zapošljavanju. Moj gost u ovom delu emisije, Vanja Stojković, zamenik direktora Niške filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Vanja, dobar dan. Dobro mi došlo. Bolje vas našla, ovak mi je drago kad dođem. Evo, malo pre smo čuli, zajedno smo odgledali prilog o Šinvonu i o zatvaranju pogona, jednog od pogona fabrike. Čim se zatvara pogon, neki radnici ostaju bez posla. Kakva je situacija? Imate li vi neke informacije šta će se dešavati sa tim radnicima? Igom slučaja, pozvali ste me upravo vreme izgleda. Šinvon je juče podneo predlog programa za rešavanje viškova zaposlenih, gde daje mišljenje Nacionalna služba u roku od 15 dana od datuma podnošenja tog predloga programa i po tom planu je negde oko 250 zaposlenih će prekinuti radni odnos u toj fabrici, s tim što naravno ni mi nismo bili informisani dok nije podnet taj predlog programa i trebalo bi razjasniti da ti zaposleni neće izgubiti posao trajno, da je to neki proces koji je duže vreme trajao, za šta su pripremljeni i zaposleni i za šta su pripremljeni i ljudi iz Jure, s obzirom na to da će sve zaposlene preuzeti u stvari kompanija Jura. Zašto? Zato što taj pogon prosto u Šinvonu neće nastaviti sa radom, ali će se prebaciti taj isti pogon zbog potrebe posla i zbog povećanog obima posla u Juru. I zaposleni će samo oni koji su na neodređeno vreme za početak sklopiti ugovor na 6 meseci, znači kažem za početak, a ovi koji su bili na određeno nastavit će na određeno isto Juri. Jura je pratila sve vreme rad tih zaposlenih, učestvovala u zapošljavanju kao i u produžavanju ugovora sa Šinvonom zajedno, tako da apsolutno nema mesta, nema potrebe ni za podizanjem panike, ni za bojazni nikakvom, zato što je to sve neki proces koji je trajao neko vreme i dogovor između prosto dve kompanije zbog potrebe posla ovamo smanjenog, a ovamo povećanog. I koliko sam ja sad shvatila, uglavnom će svi koji su imali posao i nastaviti da rade. Naravno, da. Čak mislim da neće menjati ni pogon, to je taj pogon i ceo pogon će da... Isti pogon, tako, isti pogon, ako onda ne grešim sad, ali mislim da će čak i prostorije biti identične, iste. Samo će ih preuzeti druga fabrika. Samo će zapravo poslodavac će se promeniti, tako je. Poslodavac će se promeniti i potpisat će ugovor sa drugim poslodavcem. To je jedina razlika. Sve će ostati isto, sve radit će na istom mestu. Kao kažem, ako sam dobro razumela, mislim da sam za prostor dobro razumela. Ne dolazi ni do kakve izmene. Nema zaista, apsolutno nema potrebe ni za strahom, ni za da se zaposleni plaše. Sve je u redu, sve je kako je već, oni su već faktički i upoznati sa tim. Radnici već i znaju, je li tako? To se malo veća pršina diže u javnosti nego što... Pa znate kako, mislim da je to više do... Nikome nije prijatno, verovatno, kada čuje da će da menja poslodavca ili da će dođe do otpuštanja, mislim... Verujem da je to do psihe ljudi, ja bih verovatno tako reagovala. Tako je, teško je do poslednje. Tako je, ali zaista nema potrebe jer je predlog i program napravljen baš tako da njih samo preuzima druga firma, fabrika tačno. Dobro. Vanja, šta se dešava sa Aleksnicom? Gramer takođe je... Gramer je 13. avgusta podneo ovaj predlog programa. I oni su dobili mišljenje nacionalne u roku od 15 dana. Tu je negde oko 90 ljudi proglašano viškom i tu je isto napravljen dogovor što sa lokalnom firmom u Aleksincu jednom, što sa Jurom takođe. Upućeni su svi kod drugih poslodavaca koji se naravno nisu izjasnili za otpremninu i za novčanu naknadu i koji žele da nastave da rade. Odmah su upućeni kod drugog poslodavca, tako da ni tu nismo imali nekih otežanih, da kažem, nismo imali otežavajućih okolnosti ili problema. To je zaista rešeno vrlo brzo, bez mnogo buke, bez mnogo problema. Bilo je oko 86 šivača i 4 kontrolora. Po zakonu o radu, kažem vam, oni imaju prava da isplate otpremnine, a zatim i na novčanu naknadu od Nacionalne službe za zapošljavanje, a ukoliko ne žele da nastave odmah ili ukoliko žele malo više da traže, malo duže da traže posao, ukoliko žele odmah da krenu da rade i ne prijave se za novčanu naknadu, kao što im jesmo dali mogućnosti i jesmo ih uputili kod poslodavaca, mogu da idu da vide, da se raspitaju, da prosto vide kakvi su to uslovi
i da krenu da rade kod drugog poslodavca. Tako, oni imaju rok neki nakon, je li tako, do kada mogu da se prijave? 30 dana. Za novčanu 30. Za novčanu naknadu. Tako da imaju prostora. Imaju prostora i oni se, tako je, i tu je bio strah kod zaposlenih. I tu je bilo malo u trenutku šta će i kako će, ali to se zaista rešilo, kažem, to je 13. augusta su podneli zahtev, u roku od 15 dana smo im odgovorili i nismo imali problem zaista sa prosleđivanjem drugim poslodavcima. Dobro, ajmo sad malo o zapošljavanju, dosta. I ovo je bilo zapošljavanje. Pa tako je. U toku su lokalni akcijni planovi zapošljavanja. Tako. Je li tako? Ja mislim da ste sa svim lokalnim samoupravama... Sa svim. Je li da? Sklopili ugovore. Kako to ide? Imali ste sastanak danas na Paliluli, je li tako? Tako. Shvatila da se vidi dok li se došlo. Koji su rezultati? Imali uopšte rezultate? Danas smo imali ekspost analizu i drago mi je bilo zbog te analize. Zaista čula sam različita mišljenja i poslodavaca i škola i nezaposlenih lica i mladih, bila tu i kancelarija za mlade i recimo konkretno za Palilulu smo danas razgovarali i drago mi je što sam čula da izneli smo eto mišljenje i za te javne radove, za devastirana područja i za nedevastirana područja zbog udruženja invalidnih lica koje se recimo traže sada lične asistente, pa s obzirom na to da niš više nije u toj grupi koja može da uzme javne radove za teže zaposlive kategorije, već samo za osobe sa invaliditetom, pričali smo i o tom problemu. Sve u svemu, naši lokalni akcioni planovi, iako se oslanjaju na nacionalni akcioni plan, ne podrazumevaju sve mere, već mi zaista sa tim lokalnim samoupravama sprovodimo dobru statistiku i detaljno istraživanje tržišta rada i interesovanja i poslodavaca i nezaposlenih lica, da vidimo šta najviše na toj teritoriji je u stvari traženo. Tako nije sve isto, grad nije isto, ne znam neka... Tako je, apsolutno je svaka opština raspisala mere koje njoj odgovaraju i koje su tražene i naravno u skladu sa budžetom koji izdvoji za tu godinu. Grad je uvek raspisivao najviše mera i grad je uvek izdvajao najviše sredstava, ali prosto to je i nešto nekako najnormalnije, jel tako, jer sve lokalne samouprave sa svojim opštinama, to jest na svojoj opštini pokušavaju da smanje nezaposlenost. Grad pokriva sve teritorije, tačnije teritorije svih pet opština, tako da je na gradu u suštini najveća odgovornost i najveća obaveza. I što se tiče toga, mi smo za sada doneli odluke recimo za samozapošljavanje u Merošinu i Gadžinom Hanu u Svrljigu. Grad sada treba da donesemo i Aleksinac. Što se tiče novog zapošljavanja, Svrljig, grad Niš je imao dve odluke. Aleksinac, Merošina, Gadžin Han i Ražanj. Javne radove smo pokrili Ražanj, Svrljig, Merošinu i Gadžin Han i završili. Stručnu praksu smo trenutno u Nišu završili, u Merošini, Gadžinom Hanu, Svrljigu i za Niš očekujemo u javnom sektoru još prijavljivanja kako bi doneli još jednu odluku. I pripravnike smo doneli sa srednjom stručnom spremom u gradu. Sada čekamo obuku za gradsku opštinu Palilula. Čekamo da vidimo i kako će da... Čekamo mišljenje naše prosto direkcije, pa da vidimo kako će to biti. I naravno, u toku, dok su nam lokalni akcioni planovi, su u toku i naši republički pozivi još uvijek. Sada, što se tiče grada, prostora ima, naravno, kod pripravnika, sa srednjom stručnom spremom. Još uvek mogu da se podnose zahtevi. Ove ostali... Ko treba, ko može da podnese zahtev? Privatni poslodavci. Znači, privatni poslodavci mogu da podnese, to je važno. Javni sektor može podneti zahteve... Samo za stručnu praksu. Tako je. I to je u pitanju pravosuđe, socijalna zaštita, zdravstvo i... Eto. Obrazovanje. Da. Aha, pretpostavljam, dobro. To su znači četiri samo oblasti za javni sektor koje mogu da konkurišu za stručnu praksu. Ostalo je sve vezano za privatne poslodavce. I pripravnike za srednju stručnu spremu može da, tačnije za pripravništvo sa srednjim nivom obrazovanja, može podneti samo privatni poslodavac. Eto, to je u suštini što se tiče grada i lokalnih akcijnih planova, jer smo uglavnom... To sam vam rekla i početkom godine, ove godine, da li što su poslodavci čekali mnogo na javni poziv koji je počeo tek aprila,
Da li što jednostavno bilo je bio i COVID, pa su potrebno, pošto u suštini potrebne neke subvencije i podrška neka tim poslodavcima. Baš smo ove godine imali dosta zahteva, dosta potrebe. Eto, ja bih samo pozvala za pripravnike sa srednjim nivou obrazovanja, ukoliko imaju potrebu, jer je to zaista zanimljiv program gde mi plaćamo minimalac plus porez i doprinose sve vreme trajanja programa. Dobro, i da kažemo privatnicima ili poslodavcima privatnim da apsolutno svaki četvrti stepen, ili tako, ne mora bude gimnazija ili nego samo je potrebno da imaju mentora za to radno mesto. Znači, apsolutno nema veze sa tim. Bilo koji četvrti stepen, bilo koja škola, bilo koji privatni poslodavac kome je potreban, da kažem, baš radnik sa tom stručnom spremom. I ne treba ni dinar da izdvoje za njega, sve finansira država. Sve, znači bukvalno celo ugovorno obavezno. Zapravo država i grad. Tako. Aha, je li tako? To je gradska mera. Dobro. Gradska mera, to je onaj sporazum koji smo potpisali u gradu. I tu finansiramo, da kažem, 51% grada, 49% mi. I tu se uplaćuje sve vreme, kažem vam, ugovorne obaveze, minimalac plus porezi i doprinosi, gdje mi svakog meseca refundiramo poslodavcu za to lice koje je preuzeo. Tako je, dobije radnika za prvoga ništa ne... S tim što je to zasnivanje radnog odnosa. Znači, to je samo bitno, stručna praksa nije zasnivanje radnog odnosa, a pripravništvo jeste. Eto, i što se tiče republičkih poziva, naglasila bih da još uvek imamo prostora za sticanje praktičnih znanja, što je meni vrlo zanimljiv program, ali nekako da li poslodavci ne razumeju ga možda, jel? Pa ne, ili nije ušao prosto upao, da kažem, u uši ili u oči zbog stručne prakse koja je mnogo primamljivija. Sticanje praktičnih znanja u suštini nije vezano za samo to ono što ste završili, za zvanje, za radno mesto. Tako da u suštini, recimo, to je da imamo srednji nivo obrazovanja, mi bi mogli da radimo kao, ne znam, tehnički sekretar ili, ne znam, kao pekar. Ili kao šivač, kako se šalja. Tako je, znači, samo je vezano za mlađi koji su sa srednjim nivom kvalifikacije, koji su 12 meseci na evidenciji ili koji su NKV. Aha, eto. Čak i za NKV. Tako je, sticanje praktičnih znanja je samo zbog tih kategorija. I onda mislim da su ljudi prosto nekako uvek poslodavci mimoiđu tu meru, a ta mera je isto 3 meseca ugovorna obaveza, 3 meseca naše trajanje, mi refundiramo, 3 meseca se kasnije nastavlja ili 6+6, zavisi kako se poslodavac, da li je ugovorna određena ili neodređena. Tako je, čoveka da radi za mašinom ili da radi određeni posao. Tako, i mi tu isto isplaćujemo minimalac plus porez i doprinosi. Zaista, mislim, nije uopšte mera koja, ali nekako, da li zbog pripravništva i zbog stručne prakse, nije poslodavcima došla do izražaja, a tu još uvek imamo mesto. Tako da pozivam poslodavce da konkurišu i za naš republički, da naglasim da je to republički poziv, da konkurišu i za sticanje praktičnih znanja, koje je vrlo zanimljiv program. Dobro, ali ima mesta na još nekim merama? Sve, pa dobro, to je još jedan pokazatelj da je... Sve nam je popunjeno, doneli smo dodatne kvote, eto, to je nešto što smo, stvarno ove godine smo se potrudili da bi prošlo što više poslodavaca, doneli smo dodatne kriterijume kako bi pomogli da što više, isti broj faktički ljudi se zaposlio, ali da što više poslodavaca prođe kako bi motivisali prosto poslodavce da konkurišu i sledeće godine, jer nismo znali drugačije kako da sagledamo što više poslodavaca. Zašto se najviše javljalo, za koju meru? Onako vam je bila prva otišla? Pa novo zapošljavanje i stručna praksa. To su nama mere koje su tradicionalno, da kažem, popularne. I to su tradicionalno, su ljudi dosta, znači poslodavci dosta ispod crte i ne znamo kako da se snađemo, ne znamo kako da ih sagledamo. I tražite dopune kvote i dobijate dopune kvote i opet i malo. S tim što za stručnu praksu nam sada, evo, olakšavajući ima moja prva plata, kao i prošle godine što nam je bilo olakšavajući faktor. Olakšavajući, a što se tiče novog zapošljavanja, tražimo proširenje, jurimo, tako je to. Molimo sve što se ne iskoristi u Srbiji da dođe kod nas, tako da našu poslodavce. Pa u suštini, mi zaista možemo da se pohvalimo kao filijala da imamo dosta dobre i korisnike tih mera aktivne politike zapošljavanja i da je veliko interesovanje u Nišu i mi nemamo problem sa ispunjavanjem kvote i svake godine tražimo proširenje.
I nekako uvek taj višak negde završi kod nas i opet ne ispunimo sve zahteve i ne prođu svi poslodavci. Tako da, meni je u suštini drago. Krivo mi je samo što neki poslodavci moraju da čekaju malo neki period, a kao i neka nezaposlena lica što se tiče samozapošljavanja, moraju da sačekaju tako možda mesec, dva, dok ne dobijemo to proširenje, ali bitno u suštini da prođe većina. Tako je, da što veći broj ljudi se zaposli, što veći broj poslodavaca da konkuriše. I izvinite, samo još jedna stvar, znači oko 1000 ljudi je sada republičkim pozivima sagledano, a što se tiče lokalnih akcionih planova, negde oko 500. Znači, tu smo trenutno negde i čekamo, kažem vam, nismo završili ni sa samozapošljavanjem, ni sa novozapošljavanjem, skroz dobit ćemo proširenje kvote koje čekamo, tako da još uvijek nismo to sve završili. Može da bude samo više, ili tako? Više, da, ne može biti manje. Kad kažemo 1000 i po, to je, ajde, ja sam zbrojila sada to, 1000 i po poslodavac ili 1000 i po ljudi je lica se... Aha, dobro. Lica. Odlično. Znači, to se gleda, jer kažem vam... Pa dobro, tu smo vezali u suštini samo za stručnu praksu, da poslodavac može da uzme lice, pa smo tako doneli dodatni kriterijum, jer verujem da ne bi mogla da prođe trećina, da recimo svakome damo koliko je lice tražio ili da je to veći broj. Prosto morali smo da vežemo za poslodavca po jedno lice. A što se tiče ostalih, nije baš tako, nije baš koliko poslodavaca, toliki broj lica, ali sve u svemu lica je oko 1000 i po otprilike sada sagledano i ušlo već u radni odnos i radi. Tako da, za sada je odlično. Ponavljam, javni pozivi su krenuli aprila, sada jeste septembar. Pa da kažem, prošlo je koliko? Pa ja moram na prste, ja. Maj, juni, juli, avgust. Četiri, da kažemo. Četiri, puni, peti mesec. Tako je. Dobro je. Ja generalno smatram da je to veliki uspeh da za ovaj period sklopimo i 12 sporazuma sa svim lokalnim samoupravama, da naše lokalne pozive, da naše republičke pozive sprovedemo, da se sve to završi uspešno, da donesemo odluke. Zaista je bio veliki posao za kratki period. Tako je. Da ljudi krenu da radi, da se sve to realizuje. Tako je. Sve je u suštini kako treba da bude i ova godina će biti dobra. Dobro, mislim i prošla godina nekako ste se i u čitavoj onoj koroni snalazili, ali dobro. Održali smo se, nismo imali problema samo januar, ali to je više bilo zbog onih naknada koje je vlada Republike Srbije raspisala nezaposlenim licima, a ne zbog otpuštanja. Tako je. Tako da tu smo više imali problema sa onim kojim se prijavljuju prvi put ili prelazi iz pasivnog u aktivno nego sa nečim drugim. Da. Sami ste pomenuli moju prvu platu. Evo kreće drugi krug, je li tako? Druga godina kako jeste, kako se realizuje ovaj program i to kreće za 10-15 dana. Ne, krenuo je pre 10-15 dana. Krenuo je pre 10-15 dana, dobro. 20. augusta je ovaj javni poziv krenuo i sada je trenutno u toku prva faza od 20. augusta do 20. septembra gde se prijavljuju poslodavci. Onda će od 1. oktobra, ako ne grešim, do 15. oktobra krenuti, samo da ja ne pogrešim nešto, ne, od 1. oktobra do 31. oktobra će se prijavljivati nezaposlena lica na sajt. Znači sve je isto kao prošle godine, poslodavci koji su već konkurisali nema potrebe da otvaraju novi nalog, imaju stari, mogu preko starog, samo unose ponovo pozicije koje su im potrebne i to je to, bez podataka, a koji nisu konkurisali prošle godine mogu da otvore svoj nalog, naravno, i da konkurišu. Lice će onda, kažem, od 1. oktobra do 31. oktobra. Podnositi prijeve. Tako je, isto na sajtu. www.mojapravoplata.gov.rs. I treća faza realizacije jeste povezivanje poslodavaca sa kandidatima. Prvo ide privatni sektor, ovo je od 1. novembra do 15. novembra i onda ide javni sektor od 16. do 30. novembra. Posle toga ide potpisivanje ugovora. U suštini sve je kao i prethodnje. Kao i prethodnje. Ajde, podsjetimo ljude koji ima pravo da konkuriše. Mlađi do 30 godina, srednje ili visoko obrazovanje, znači nije bitno. Samo je bitno da imaju manje od, to jest do 6 meseci struke, tačnije prakse u tom zvanju koje su završili i da se nalaze na evidenciji u trenutku zaključivanja ugovora. Eto, to je u suštini najbitnije. Poslodavac treba da traži poziciju sa određenim
znači, diplomom ili sa određenim zvanjem, kako bi lice moglo da se prijavi da uopšte konkuriše za tu poziciju sa svojom diplomom. Znate i sami da su lica morala da skeniraju svoje diplome, da unesu to na sajt, da bi moglo da prihvati njihovu prijavu. I u suštini sve to, prošle godine je veliki uspeh bila moja prva plata. Mi za sada imamo 199 prijavljenih pozicija. Nemamo toliko poslodavaca, neki poslodavci su se prijavili za više pozicije. Ali je 199 pozicija za sada, sa današnjim datumom, prijavljeno. Ili imamo tu neku kvotu? Ili se to prijavi ko hoće, pa se onda vi, jel da? To ćemo još vidjeti, da. U zavisnosti to koliko se prijave, prošle godine smo imali, bili smo treći u Srbiji. Po broju. Jeste, meni čini da ove godine ranije krenula moja prva plata? Jeste. Ili jeste? Pa ja bih rekla da čini mi se ne jeste nekako da je... I da, krenula, čini mi se da je ove godine malo ranije. Što znači da se pokazalo dobrim da... Odlično. Pa u suštini, ja sam nekako uvek moju prvu platu jednačila sa stručnom praksom. A stručna praksa uvek izazivala veliko interesovanje, tako da... Meni je verovatno i poslodavcima primamljiva, samo što traje 9 meseci za razliku od stručne prakse koja je 6 i 12. E, sada su iznosi povećani, sada su 22 i 26 hiljada. Za srednje i za fakultete? Tako je, naravno, i dalje uz mogućnost da se poslodavac doplati. To je recimo ta isto mogućnost koju imaju u mojoj prvoj plati. Tako da generalno interesovanje je veliko. Moja prva plata je i dalje program koji interesuje i mlade i baš danas smo to pričali sa mladima iz kancelarije sa Palilule. Kako mlade treba zainteresovati i motivisati da krenu da rade, a da prosto moraju da steknu na neki način praksu za sve ono što teorijski uče samo na fakultetu. Tako da i dalje mislim da je ovo dobra šansa za mlade. Meni je pomogla kad sam počinjala stručna praksa. Mislim da su i moja prva plata i stručna praksa nešto za mlade, što je baš podstrek da krenu dalje, da ulaze u posao. Kako sam razumela, za moju platu treba da ima iskustvo radno neko ili ne? Ne. Ne treba nikakvo radno iskustvo? Do 6 meseci ne sme. Znači, ukoliko ima do 6 meseci može da bi samo 3 meseca nastavio. Aha, dobro, jasno mi je. Jasno mi je. Dobro, to je izuzetno važno, jer sada se traže i praksa i stručni ispit i iskustvo. Važno je iskustvo koje se stiče. Uvek poslodavac traži ono jednu godinu radnog iskustva. Uvek se traži ta jedna godina radnog iskustva i prosto bitno je da se mladi nekako snađu. Sad, da se razumemo, niko od nas nije se naučno rodio. Niti sam ja, kad sam sela da radim u nacionalnoj službi, znala kako se rade programi zapošljavanja. Mislim da je to važi za svako firmu i za svako zanimljivo. Tako je, o novinarstvu neću ni da pričam, kad sam krenula posle fakulteta, mislim, teorija i praksa. Dve različite stvari skroz, tako je. Tako da, generalno nisam... Pristalica sam, kažem vam, da mladi krenu sa tim praktičnim delom, kako bi se upoznali, kako bi krenuli da rade, kako bi nešto se naučili i, hvala Bogu, nama je ambicija da oni ostaju tu da rade. Evo sad se, recimo, prošlogodišnja završava, pa se nadamo da će ostati u radnom odnosu kod poslodavaca. Vodite račun o tome, imate li nekoj... Pratit ćemo, da, pratit ćemo. Baš me interesuje. Sada septembra se završava, recimo, pa ćemo baš da pratimo tu da vidimo šta se da. Baš me interesuje, baš. Stvarno, to bi bilo fantastično, da. A to je cilj, stvarno. To nam je cilj sa stručnom praksom i sa svim. Jeste. U suštini i novo zapošljavanje i stručna praksa kao jedan od, da kažem, načina motivisanja ima bodovanje sledeće godine. Tako je. Kako, da li su se zadržali radnike ili nisu, koliki je procenat ostao radnom poslu. Aha, pa dobro, to je dobro, znači onda dobija veći broj poena, tako kad konkuriše i veća mogućnost da dobije neku meru. Tako je. Pa dobro, ste to smislili. Vanja, kakva je situacija trenutno? Bilo je prošle godine tumbanja, ono što je nekada smo imali veliki broj medicinara, veliki broj svega, to se nekako menjalo na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Šta se trenutno dešava? Trenutno smo počeli opet da padamo kao što nam je tradicija bila svih ovih godina od 2014. Od kada je krenulo u stvari sa otvaranjem fabrika i razvijanjem privrede u Nišu. Vratili smo se opet u normalu, krenulo je da pada opet broj nezaposlenih lica, tako da smo sad negde u filijali na nivou celog okruga na oko 35.500,
što je za 1.500 manje nego prošlog meseca. I što se tiče grada, na 24.500, što je manje za oko 1.000 lica nego prošlog meseca, u odnosu na prošli mesec, što, kažem vam, je hvala Bogu, opet se vraćamo u polako neku ravnotežu i pad nezaposlenosti, što je u suštini i cilj Nacionalne službe za zapošljavanje. Tako je, zato i postojite. Pa dobro, to je 1.000 skoro u Nišu, ali tako se dodatno zaposlilo u odnosu na prošli mesec. Tako je. Pa dobro, to je dobra vest. Kakva je situacija, koga traže? Traže sa diplomom fakulteta, srednja škola, kako nam to stoje? To je uvek, mi najviše na evidenciji imamo, recimo, lica sa srednjim nivom kvalifikacije, ali to uopšte ne znači da oni ne traže, poslodavci ne traže. Tražena su i NKV lica i lica sa srednjim nivom kvalifikacije, traženi su i sa fakultetom i dalje su nam deficitarna mašinska i tehnička struka. I visoka i srednja. Jel da? Da, da. Oni su uvek deficitarna zanimanje i dalje nam je suficitarno zanimanje pravnici i ekonomisti. Tako, to je nekako nepisano pravilo koje se, ugostiteljstvo se normalizovalo malo. Imali smo dosta posredovanja i sa velikim, i sa ovim, na Obočinskom jezeru, novi kompleks koji se otvorio, tako je. Imali smo i sa Najsom, sa hotelom, imali smo prosto više posredovanje, kafići dosta su krenuli da se javljaju. Ja se trudim sve da uputim stvarno na našu prijavu za posredovanje kako bi posredovali i našli im radnike. A s druge strane, me iskreno zanima i saradnja sa poslodavcima, jer me zanima mišljenje tih poslodavaca o našim ljudima, jel te, na evidenciji, o licima koje prosleđujemo, koje posredujemo. Tako da u suštini sada držimo povratnu informaciju i sa poslodavcima i naravno dobro, to nam je i obaveza po zakonu, jer lice mora da ode na razgovor, ne daj Bože da ne ode ili... Šta se onda radi? Onda ga brišete ili ga ne brišete? Da, pa mora. To je po zakonu da mora da ide na razgovor sa poslodavcem. Ukoliko ga uputi, naravno, Nacionalna služba za zapošljavanje. Jer svako lice ima jednom u 6 meseci obavezu da uradi individualni plan zapošljavanja, gdje se lice izjašnjava šta želi, šta ne želi, šta želi. I kada ga savjetnik pozove, onda ga zove u skladu sa njegovim kvalifikacijama i željama. Tako je, znači isključivo sa njegovim željama i radnim iskustvom, naravno, i kvalifikacijama. Tako da, kada se ne pojavi, i mi dobijemo takvu povratnu informaciju, nažalost, kada odbiju obuke. To je, recimo, prva stvar koju naši organizatori obrazovanja i obuka upozoravaju lica, da kada ih naši savjetnici obaveste i pozovu za obuke i oni odustanu ili ne prihvate, da je jedna od posledica sklanjanje sa evidencije, što je... Trajno ili neki period? Vi ste strogi. Nismo. Mi smo čak, prema mom mišljenju, nekako je čak i liberalni dosta. Zato što postoje tu mnogo problema. Mislim, ja malo pre smo i pričale, Nacionalna služba za zapošljavanje je nekako u sredini između poslodavaca, privredne komore, grada, klera, nezaposlenih lica i s druge strane prosvete i svega, svih faktora, da kažem, oko zapošljavanja. I mi smo nekako u sredini, pa moramo da sagledamo sve te faktore i da izađemo u susret svima, da bi to bilo krajnje i realno i objektivno. I nekada je do lica, nekada je do poslodavca, jer svako gleda iz svog ugla, što je skroz i legitimno i regularno. Jel ima penale i za poslodavca? U kom smislu? Pa, eto tako, mislim, ako ne ispoštoje ono što... Prosto postoji, recimo... Se dogovorite, samo ima nekakav minus da dobije. Nema to, ima, recimo, kažem vam, eto to, mi u vidu bodovanja i u vidu subvencija možemo da... Ali, ako poslodavac ne zaposli lica, nego ih uzima samo tako, onda ne dobije poene. Mislim, eto, to je nešto u tom, ali to nije kažnjavanje. Da, da. Ne možemo, mi radimo sa poslodavcima i posredujemo. Mi smo u obavezi da njima prosledimo lica na njihovu prijavu o posredovanju. Sada mislim da je dovoljna kazna nekom od poslodavaca kada neće prosto lica da rade tamo. Da, tako je. Prosto se izjasne nama da nije poslodavac
korektan, ne bi hteli da idu. I da neće tamo da radi. Da, mislim da je to dovoljna kazna za takve poslodavce, ali nismo imali, ovaj, da kažem, takvih iskustava. Nismo imali problema sa poslodavcima, nemamo mi generalni problema sa licima, ali imamo recimo nekada problem da neće da radi ovamo, neće da radi onamo ili prima socijalnu tako, pomoć. Tako, lakše mu da prima socijalnu, sve mi je jasno. Da, imamo tako te neke, ali nije to neka sad problematika, zato ja kažem, liberalni smo mi, srpljivi smo. Niste baš toliko strogi koliko ja mislim, ili da? Dobro smo, dobro da. I Vanja, ova sad situacija sa koronom, epidemijska, ponovo se nešto komplikuje. Da li bi ste se vratili na stari način rada, moraju da dođu nezaposleni, da se prijave na evidenciju? To je nešto što bih ja stvarno zamolila lica. Znači, to sigurno znam da smo posljednjih dva puta kada smo zvali telefonom, naglašavali da će sljedeće javljanje biti lično. I zaista bih molila lica da sada dođu pre nego što se iskomplikuje, zato što smo u obavezi da vidimo lično lica. U obavezi smo da im uradimo ponovo reviziju tih individualnih planova. U obavezi smo da pričamo sa njima, da popunimo karton, da sve to sredimo. Ne bih da dođemo u situaciju da se ne javljaju ukoliko nisu. Molim lica da razumeju i da je nemoguće opravdati odsustvo ukoliko niste tu. Naravno, postoje izjave ukoliko se kasni 10 dana, 5 dana, 7 dana. I to isto da znaju lica, znači nije problem. Jednom godišnje je dozvoljeno kašnjenje, postoje izjava koja se popuni, kojom se pravda. Sve ostalo mora lekarskim uverenjem ili duži period mora lekarskim uverenjem. Ali bih zamolila prosto lica da se ne ljute savjetnicima, jer to je zaista njihova obaveza i nije baš to, takva je procedura. Prosto nemoguće je znati šta lice želi i prosto moraju da utvrde identitet lica na osnovu toga što lično razgovaraju sa njim. Ili da? Pa dobro, jeste. Zato što ne bi postojao zakon o radu koji mora se poštuje, da nema tih nekih pravila. Lično prisustvo je obavezno. Zaista je obavezno. I lično se lice javlja jednom u 3 mjeseca, a jednom u 6 mjeseci mu se vrši revizija individualnog plana zapošljavanja, što znači jednom dođe lično na obično javljanje, drugi put već kod savjetnika na reviziju. Imamo sada nove, to sam htjela da kažem. Izvalite. Imamo nove, kao, nisu kompjuteri, ali kao, ne znam kako sad. Aha. Čemu služe? Da se informiš o poslovima nezaposlena lica. Čim se uđe sa leve strane, gde je i prijemni aparat, tako je, za evidentičar ili savjetnika, gde lice, molim i to lica da uzimaju papiriće gde idu. Pored tog je i kao novi stavak, isto kao sličan je prijemnom, gde ima poslovi, ukucaju niš, vide koji se poslovi trenutno nude. Znači, da ne bi bili samo na oglasnim tablama, u poslovima, u onim papirnom obliku, da ne bi morali da idu kod savjetnika lično, da ne bi morali da idu na sajt, prosto pritisnu prosto poslovi, izađu poslovi za niš, pregledaju sve u odnosu na svoje kvalifikacije i informišu se. Eto, to je nešto meni mnogo lepo što je došlo. Pa dobro, sve smo savremeni, to je dobro. Praktično, ja sam pitala jedno po jedno nezaposleno lice, gdje mislite da je najbolje da vam stavimo ovako, pošto imamo i na prvom i na drugom spratu. Vanja, je li ima nekih interesantnih konkursa trenutno? Za? Za bilo šta, čekaj. Ovih republičkih ili... Pa svi su aktuelni trenutno, samo se samo zapošljavanje i... Ne, mislim na mere, mislim na konkurse poslodavaca. Trenutno nemamo, trenutno čekamo da donesemo ove odluke. Nisu tražili, pa znate kako, oni su već svi završili Johnson i Leoni su završili i Leoni je konkurisao za obuku na Paliluli, pa će oni na taj način učestovati, verovatno tako je. Dobro je, u suštini, znate kako, trenutno poslodavci su, što se tiče fabrika, nema toliko, ima, kažem vam, ovih poslodavaca koji su, ugostiteljstvo je živnulo, što je meni posebno drago, kažem vam, drugo imamo međuregionalne saradnje, imamo dosta posredovanja, ali za trenutno su fabrike završile, do pre meseci i po dana je to bilo, nismo se videli dugo. Nismo dugo, stvarno. Nismo se dugo videli, bili su i zaposlili su
i posredovanje je završeno. Nova fabrika je zaposlila samo IT menadžera, ali ne programera, nego ovaj drugi smer, tako da su oni još uvek u menadžmentu, još uvek baš drže taj viši, da kažem, nivo obrazovanja i još uvek menadžment sređuju, pa ćemo vidjeti polako. Čekam taj početak 2022. jer su nam lica baš zainteresovana za novu fabriku. Zato, je li tako? Da. Pa dobro, doći ćete ovdje pa ćemo da pozovemo ljude kada to bude. Hvala puno što ste danas bili uvek moji gost, pa se češće da se vidimo, je li tako? Obavezno. I sljedeći put ponovo 1000 i po manje. Da manje pričam. Ne, 1000 i po manje na evidenciji da ih bude kada dođete. Hvala puno, zaista. Vanja Stojković, zamjenik direktora Niške filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, bila moj gost.